komunikaciju. Ti si nov čovjek i si uspio zadržati tu neku stabilnost ili tu i tamo još neka kriza u smislu one, ništa. Pet puta dnevno se molim Bogu, čovječe, meni ne može niko ništa. Je to spasilo? Ma meni pet, ja idem pet puta dole u sjedžbu. Pet puta dnevno, ne zamudim molitve, znači sad kad potujem dva puta to... Gledaj, ja ne falim jedne molitve, znači živim po pravilama Bogu, znaš, ja sam sve cure izbrisao iz Instagrama. Sve. Osim jedne? Mislim da, osim moju. Normalno. Nemam šta ja da gledam, znaš. Inače ono ti dođe i ti pogledaš, naravno. Da, pogledaš. Normalno, da. Gledaj, svi mi muškarci, ako vidiš, pogledaš, da pogledaš. Ali tamo su te slike, da ih mi, oni su tako napravljeni slike da ih mi pogledamo. Da, oni da. Su, mislim, nek se cure ne ljute, ali stari moj, ja da ono izvadim sad jaje tu na pola ili koni što si, oni žele to. Ali meni to ne treba. To su testovi. Meni više to ne treba, meni to samo energiju ti uzme. Znači, ja otkad to nemam, ja imam puno više vremena. Otkad nemam više to da scrollam, imam puno više vremena. Ne gledam pornografije, ne gledam ništa onih gluposti. Znači, ja znam, kad počnem gledati jednom, prvo počnem gledati pornografiju. Onda počneš varat devojku, onda ide kokain, onda ide sve u kurac. Znači, sa sitnom stvaru počneš da ti ide sve u kurac. Meni više neće ići. Znači, ja sam psihički sam... Stijena. Nezlomljiv sam. Ja sa Bogom uz leđa ništa me ne može problem. Znači, koliko sam bio prije u kurcu, toliko sam sad kralj. Ma stvarno ti kažem, ja sam sebe osjećam kao... Jel imaš nekad nekakve, kak bi rekao, izazove, odnosno nekad, kak se zove, tempting, da ti je nešto... Ne. Ništa. Ne. I znaš, prije sam bio puno više agresivan, ono, nervozan. Smetalo me šta je na postu. Sad me ne smeta više ništa. Sad se molim Bogu. Svaki put molim Boga iste stvari. Znaš, kad idemo dole u sjedžbu, onda moliš, baš pohvališ Boga, onda ga prosiš nešto za njega. Kad si dole, priča se, prerok je rekao da si najbliže Bogu. I tada, gledaj, tamo sve što ga ja pitam i da. Ja sam ga pitao, daj mi u Sarajevo. Zašto sam ga pitao za Sarajevo? Ne. Daj mi ono što mi je najbolje za mene. Ne pobjeda, ne treba da je pobjeda. Daj ono što je najbolje za mene. Gledaj što je napravio u Sarajevo. Ono što je najbolje za mene. I svaki dan mi da ono što je najbolje za mene. I sad isto, ako je poraz najbolje za mene, neka mi da poraz. Možda je poraz, bit će bolje za mene. Mm-hmm. Ne zanima me bogatstvo, zanima samo mir u duši. Znači, mir u duši da je moja djeca dobro, da se s devojku Saru dobro razumijem. To mi je cilj u životu, da sam s porodicom okej. I sve to mi je Bog dao i sve to mi će mi dati dok ću ja lijepo živjeti, dok ću ga ja poštovati i moliti. I to je to. Je ti čudno sam za sebe reći da si musliman? Pa da. Jer ti jedan kažeš mi muslimani, ono. Da. Mislim, Miran Fabijan, da, čudno. Ti jesi ti, kad si znaš bio kako, katolik, prakticirao vjeru ili ne? Da, malo. Malo nešto. A čuj sad to, čudno me da sam musliman, da. Baš, znaš, nisam se još navikao, ja sam musliman. Nekako muslimani prije nisu bili nešto što bi mi volili. Ja mogu kazati iskreno to. Nismo mi neki volili muslimani. Musliman je bio nešto, nisam razumio šta, nisam znao normalno. Nisam znao da oni imaju Jezusa, nisam znao da je i njim Jezusa podario Bog, samo da nije otac, da to znam, da. Ali to sam ja gledao neko kao neko... Nisam gledao potruka kao... Gledao sam neka vjera, neka kao rat, stano. A onda kad to počneš proučevat, kad počneš to bavit, vidjet ćeš da je sa svim drugom. Ne znam da ste došao kući, došao sam kući par dana nazad, šta su to muslimani pobili tamo? Rekao mi otac, sve šta su napravili vaši. To je rekao. Tata. A sad te gleda kao drugačije. Tata mi je rekao, a vidiš šta su napravili vaši. Majka ga pogleda ružno, znaš, kaj vaši. Ja sam mu razdobio, tata, tu su debili, tu napravili. Čekaj, bila zajebancija ili? Ne, ono je ozbiljno. A kako su oni prihvatili taj dio? No, teško. Majki baš teško. A mislim, to oni su tradicionalni. Ja, dobro, to ja razumijem da je teško. Sestra se nešto ljuti koji je najmanje bitna. Znaš, nime nas... Gledaj sad. Imaš katolika... Moram nešto reći, čekaj. Nema se tko, ne znam nikakvu tvoju situaciju, ali nitko, ja sam ti liberal, nema se tko ljutit na tebe zbog tvojih osobnih odabira. To je samo tvoj odabir, tvoja vjera i nitko drugi nema pravo. Ja ti to odmah kažem. To je sebično od drugih. Ne govorim za sve to. Ti imaš pravo na svoj odabir. I da, to je činjenica. Ja razumijem majku, znaš. Majka je baš katolik. Familija mi je katolička. Ono, moli se prije jela i to. Prakticirao tu vjeru.
uvijek u crkvu i to i majka, mislim, nije teško, ali gledaj, ja i kažem jebote, ne kažem tako, izvinite, to ne... Kažem jebote, što briješ? Ne, šta ti je, kad sam bio u zatvoru, ti je bilo okej? Okay? Ne znam, niste me nazvali, niste ni pričali sa mnom, kad sam se htio ubiti, sam bio sam tamo kao pas, da. A sad kad sam postao čovjek, kad molim... Sada smeta samo zato što sam drugi vjerujem. Kad sad je gore, pa sad je gore ponekad moj majki. Mojke moj, isto kao prije. Znaš, sad sam zdrav čovjek, imam jednu devojku koju volim, imam decu s kojom provodim kvalitetno vrijeme, imam život koji je baš lijep, on pun života, znaš. I ti si sad što sam muslima, ma neka bude, šta god kad sam tako, kad živim tako pa kao sam. Pa tebi to pomaže, ako se ti dobro osjećaš u toj ulozi, mislim da nitko drugi nema pravo uopće tebi to zamjera. Bog mi je rekao da kupim ovaj ki. Da dođem tu, vidiš. E, ali by the way, ekipa,